Kroz emisiju Nox i vi pratimo dešavanje u diskoteci Nox. Kao što ste već čuli najavu i prošli vikend, večeras u ovoj našoj diskoteci nastupa Stevan Anđelković. Treba li da ponavljamo da je diskoteka Nox mesto najboljeg provoda u gradu? Ne, uverit će se oni koji su večeras ovde. Naše diskoteci večeras i Stevan Anđelković. Stevan je dobrodošao u Sremsku Mitrovicu i Nox diskoteku. Hvala, bolje vas našao. Evo da ja odmah krenem sa pitanjima, s obzirom da si bio najmlađi takmičar u takmičenju za Zvezde Granda. Koje su prednosti, a koje vrline toga bile? Pa prednosti su zato što si najmlađi, pa svi te nekako gledaju drugačije i onda verovatno sam i dosta glasova pokupio na tome, pored nesporno dobrog pevanja, da nisam pevao dobro, verovatno se ne bi našao na tom takmičenju. A što si ovo rekao drugo, mane, pa to što te jako sporo te shvati u ozbiljnim. Nikako da me neko shvati baš onako ozbiljnim, ali dobro, evo sad, polako starim i ja. Da li si neozbiljan u odnosu na druge kandidate onda kada tako kažeš? Ma nisam, ali ja kad sam se prijavio imao sam 15 godina, tako da su me dugo svi gledali kao maltene kao dete, a sad već imam 22 godine, tako da eto, sad je drugačije dosta, ali dugo su me baš gledali kao klinca skroz. Da si ti mlad, da se vadiš pitanjem, da su ti sve pesme kao, odnosno odgovorom, da su ti sve pesme kao deca, jel što obično kažu. Koja je tebi omiljena tvoja pesma? U kojoj se pronalaziš, možda koja ti se najviše dopada? Po iskreno ne pronalazim se ni u jednoj. Drage su mi Oprosti mi, Anđela, s tom pesmom sam pobedio na festivalu u Vrnečkoj banji, baš mi je draga i zbog toga, Kutija, i cveće za nju. Pa ćemo imati prilike večeras da čujemo te pesme? Hoćete. Najbolji deo tvog posla? Pa nastup i taj kontakt s publikom, to me ispunjava. Jako sam srećan kad odradim onako uspešno nastup i kad,
kad krenem kuće onako zadovoljan. Dobro, nisam srećan kad sve to završi, ali sam zadovoljan, zato što eto, zbog toga i radim ovaj posao i svi mi radimo ovaj posao zbog toga, nadam se. A gde najviše voliš da radiš? Klubovi, diskoteke, kafići? Pa nebitno je to, samo da je publika pozitivna i da prihvataju taj repertoar koji ja radim i da je, jednostavno da je pozitivna atmosfera. Da nisi raspoložen za pevanje, za svi imamo te momente, ali tako. Kako se to odrazi na tvoj posao? Da li si ti neko drugi onda kada se pojaviš na bini ili? Pa ne, ja pre nego što izađem samo pokušam da zaboravim na sve, a i ako mi ne uspe, to je ono, čim izađem na binu, odmah je kontakt prvi sa publikom, čim oni pozdrave, to je, odmah sve prolazi, verujem. Puno radiš. Da. Kako ti provodiš slobodno vreme, ono koje imaš? Pa sa sebi, dragim ljudima, sa prijateljima, sa devojkom, sa eto. Ne izlaziš, ne stižeš? Pa izlazim, ali to je jako retko. Možda kad me pozove neki prijatelj sada, ako on peva na nekom splavu u Beogradu, ili je to neki rođendan, žurka, tako ovako retko. Pa non stop putujemo, radimo, tako da nisam baš željan toga. Pa sad imamo jako naporne probe za operu koju smo radili sa Emirom Kusturicom u Parizu, u Bastilji. Napokon smo došli u Beograd, bit ću u Sava centru. Za one koji ne znaju, to je opera koju režirao Emir Kusturica na temi filma Dom za vešanje. I eto, imali su prilike da je vide Francuzi. Oko 40 predstava je bilo u Francuskoj, u Bastilji, a eto sad smo došli ovde, tako da ja vam to preporučujem da ne propustite tu priliku da vidite tu predstavu, jer to je, verujte mi, veliki spektakl. Da li se više pronalaziš onda u operi ili? Ma jok, samo pevanje. To je onako usput, jel tako? Pa snašao sam se ja i u glumi, ali ono, muzika mi je na prvom mjestu, pevanje, sviranje. Na svi zavljaju.
mene naš Sale koji će nam reći šta je to što možemo da očekujemo sledeći vikend. E pa sledeći vikend ono što smo dugo čekali, a to je da menjamo tematiku, odnosno raspored kakav je bio do sada. Petak, žurka u belom, znači white party, kodeks oblačenja, a subota Bane Mojićević, znači gostovanje. Sad malo da okrenemo, sad malo da naviknemo ljude da dolaze petkom na žurke, a subotom na gostovanja. To znači samo da pojasnimo našim gledalcima da nadalje, za sada se neće menjati, ostaje tako? Pa vidjet ćemo, mešat ćemo stalo, da vidimo kako ljudi odgovaraju na to, da vidimo kako ćemo mi to da podnesemo, u principu da probamo jedno i drugo. A ono što je najavljeno za sutra, za subotu, jeste Midnight Party. Tako je. Pa Midnight Party, znači, napravit ćemo neku varijantu da, recimo, glavni program počne od ponoći tačno, tako da će to biti samo jedan mali znak, znači da od 12 sati kreće opšti haos u Noksu. Hvala ti puno. Hvala i eto, mi pozivamo sve naše gledalce da dođu sledeći petak, ako neko nema belo nešto da obuče, da kupi. Da, kodeks oblačenja će biti, znači samo gornji deo mora da bude u belome. Znači dole ne pravimo problem, ali gornji deo mora da bude u belom, tako da i kada budemo pravili fotografije, kad se bude snimalo i kad ljudi gledaju, da, znači od gore vide samo belo. Zaista mesto najboljeg provoda u gradu. Ove večeri za sve nas pevao je Stevan Anđelković, koji je zaista napravio dobru atmosferu kao što smo to i očekivali. Budite naravno i dalje uz televiziju Nox, a mi se vidimo koliko već sutra ponovo u Nox diskoteci, pa onda i sledeći vikend.